Zgodna plavuša na vidiku. Nije ni čudo što su se čak i marijači uzvrteli oko nje. Shvatili ste ko je u pitanju. Neda Ukraden. Ja ti kažem, danas sam odlučila biti stara Neda. Posle 13-14 meseci posta od muzike, spotova, normalnog života. Evo, vratila sam se novim pjesmama za koje radim i video brojeve. Da bi tri spota za tri nove Nedine pesme izgledala moderno i svetski, dirigentsku palicu na snimanju morao je da drži Dejan Milićević, a za plesače je bila zadužena Beba, nekadašnja članica grupe Beat Street. Drugačije, različite, od autora iz Beograda, iz Zagreba i Sarajeva, to je stice okolnosti zaista bio, jer sam dobila jednu, pa drugu, pa treću pesmu za koju ne znam koja mi je bolja. Moram se jednom da pravim neki reality, vi ne možete da zamislite kako je to bilo dobro, kako ona došla, kako ona prekontrolisala prvo ceo ovaj prostor, kako je stavila zamerke, vidi ovo, da vidi ovde, vidi ovo, vidi ovo, mislim, znaš, ali sve to toliko slatko i toliko to nekako je baš za neki show. Makaki Kardashiani, mislim, sa Nedom bi show bio neverovatan. Prva pesma koju sam snimila je bila pesma Kada jednom ovo prođe, kad u pjesmu krene vino, jedva čekam dobri ljudi da se opet zagrlimo. Jedva čekam dobri ljudi da se opet zagrlimo. U jednom od spotova pojavljuju se i Nedine unuke Aleksandra i Neda, kao i unuk Dušan. Druga pesma nosi naziv Gde ćemo za praznike, koju će Neda otpevati na predstojećem CMC festivalu na kojem će i promovisati novi album, a treća pesma je, kaže Neda, prava poslastica za uši. Muchas gracias. Letnji hit. Pravi letnji hit. I baš je dobro ovako za diskoteke, jedan pravi latino hit. Tu su marijači, ali gde neki Ignacio José Miguel Armando? José Armando se traži. Ja mislim da ovakva Neda koju vi godinama gledate je dobra i lijepa i vesela. Samo zahvaljujući što nemam Jose Armanda da mi kvari, muti vodu i da me nervira i da mi donosi neke viruse. Kad smo već kod ljubavnih priča, kako onda komentariše potez američke glumice Saskije Larsen, koja je navodno srećno udata, ali pošto joj je muž veoma zauzet jer mnogo radi, odlučila je da plaća muškarca i to 70 evra po satu kako bi je mazio i češkao, jer joj, kako kaže, to mnogo nedostaje. Pa to je samo lude Amerikanke. Ježi, pa naša žena zna sve. I da se mazi, i da radi, i sve. To samo ove što su tako ko... Pa da. Donekle je, doduše, i ovaj način brzog života doprineo tome da bračni partneri imaju sve manje vremena jedno za drugo. Ja mislim da je veći problem nedostatak komunikacije prave. Jer ti može biti zajedno 26 sata i biti toliko daleko od svog partnera i partnerke da imaš potrebu naći nekog drugog, je li tako? Dakle, nije u pitanju samo fizička prisutnost, nego je u pitanju prava komunikacija. E, to je ono što fali danas. Već je izvesno da će na prolećnom zasedanju parlamenta Srbija dobiti zakon o istopolnim zajednicama. Šta Neda misli o tome? Ja mislim da je to potrebno. Evo zašto. Zato što je to realnost. Sviđalo se to meni, nekom drugom ili trećem, to je realnost. Kao što je realnost da će sutra svanut novi dan. Zato je potrebno tim ljudima, bilo muškarcima, bilo ženama, omogućiti da imaju normalnu zajednicu, da nema foliranja, da imaju i obaveze, i prava, i dužnosti, i imovinske, i svakojake, porodične. Tako da ja sam apsolutno za to, zato što je
sve drugo zatvaranje oči pred stvarnošću. Ima u sebi taj seksi pil, to treba na jedan fin i da kažem ekstravagantan način da se prikaže i uvek je zadovoljstvo raditi sa takvim profesionalcem koji zna šta hoće, ali izuzetno i zna šta neće. Neda je svestrana i moderna na sceni, ali i van nje. Neki je zovu srpska Tina Turner, ali ona je pomalo i srpska J-Lo. Imamo nešto zajedničko, ako ništa drugo. Ipak, za razliku od Jennifer Lopez, Neda svoju zadnicu još uvek nije osigurala.